Zdravo, hvala ti mnogo što si danas moj gost. Reci mi kako si na samom početku, nismo se dugo videle i šta se novo dešava kod tebe? Evo, dobar dan, hvala vama što ste me pozvali. Super sam da kucam u drvo, evo super sve, malo umorno, ali dobro, nastupi su krenuli, beba već raste i tako, obaveze svakodnevne, koji svi. Izbacila si dve cover pesme, Falsifikat i prva pesma posvećena majci. Kako si zadovoljna prolaskom pesme? Pa super, ja sam to pustila da ide onako samo od sebe, da probudim moje fanove i moje ljude koji me prate već godinama, pošto 2 godine me to nije bilo zbog toga što sam sve doživjela, ali super, moje majci nekako tačno u pravo vreme je izašla pesma i kupila sam prava od Aldina da ga pozdravim ovom prilikom, jedina osoba koja je dozvolio, tako da baš sam onako srećna zbog toga, što sam se ostvarila kao majka prošle godine, što moja majka voli tu pesmu i sve će se majke pronaći u toj pesmi, meni je onako emotivna, ja sam se bavila etno muzikom i onako dala sam nekako svoj pečat i svoj glas iz duše. Šta ti je majka rekla kada je poslušala? Ja pričam sa tobom i ja počnem da se ježim čim počnem da pričam o ovoj pesmi. Pa mama je uvek meni onako bila i najveća podrška i kad me onako rodila rekla je ona će biti pevačica, ne znam, verovatno to žene imaju taj predosećaj u stomaku dok je bebac, tako da mama je veliki kritičar, velika podrška, tako da ona je stvarno veliki oslonac meni i stvarno nek su mi živi zdravi, stvarno bolje roditelje ne bih mogla da kažem da bilo ko ima. Sad si rekla da je veliki kritičar, jel te često kritikuje? Šta ti kaže? Da, mama je onako surova, jako je surova, ona je ovan u horoskopu, ja sam strelac i tako kad nesuglasice krenu, ali do duše na kraju se nađemo na pola puta, tako da mama uvek, dok sam bila i na takmičenjima, uvek mi je govorila ne Sandra ovo, ne ovo, jer moji svi u porodici imaju dara baš za muziku. I ja sam onako baš srećna, zbog toga meni brat isto prelepo peva, tako da, ali ja sam jedina koja je želela tim putem da ide. Jel će se vratiti malo više etno muzici? Pa znaš kako, ja volim taj stil i nekako od toga sam počela i tu imam 20 zlatnih medalja za Ivanjicu i za Srbiju. Proputovala sam što se tiče onako kad sam bila mlađa i bila sam u etno toj grupi kao solista, tako da ja sam baš zadovoljna sa tim što sam postigla i nekako Evergreen će uvek da bude tu prisutan i evo videla si sama ove instant pesme i izvođači sa USB fleševima se već gase polako, vraćaju se ljudi koji zapravo i pevaju i koji mi se namučimo celu noć dok oni se uključe za sekund i ajmo, idemo. Tako da meni je baš drago zbog toga što se vraćaju te neke stvari, te neke vrednosti gde će da živi muzika koja zapravo i treba da živi. A čekaj, baš me sad zanima kada pričamo o iskrenoj muzici, šta misliš zbog čega je toliko u poslednjem periodu ta, ajde rekli, možemo da kažemo po znacima navoda, instant muzika toliko u poslednje vreme prisutna na našim prostorima? Pa ne znam, ne mogu da kažem, vidi, meni se sve, slušam i ja tu autu, tras, valjda mi je svakodnevnice previše i nekako isključim se kroz to i onda moraš da budeš i prisutan da vidiš šta mlađa publika sluša, jer deca onako, mislim ima tu i do uzrasta i do puberteta i do roditelja i sve zavisi šta će koja sluša, neko će Beethovena, neko će, ne znam, Desingericu i meni to sasvim legitimno, ali kažem ti, nešto što je instant, to je tog trenutka i to je to, nema, danas smo je čuli, sutra već ne znamo ni koja je pesma bila, slažeš se, jer previše je toga i non stop se štanca i izbacuje, tako da ljudi više ne znaju i non stop je neka gudra, neka lova, neka ubistva, neki BMW-ovi, ne znam nija šta, ne znam čemu to sve, ali ajde, ako već tako plasiraju, neki pevaju, šta da ti kažem. Kako se ti vraća prava muzika na veliko? Hvala dragom Bogu, veruj mi. Znači, sve moje pesme koje sam pevala su onako proživljene iz mog života, tako da ne mogu ja da pevam nešto što nisam ni doživjela, da ti ja dočaram iz svog srca i svoje duše. Jel si plakala kada si pevala pesmu Posvećenu majci? Da, ja uvek, verujem, ja kad je god pevam, ja se onako baš naježim i preemotivna i ja onako je baš donosim emotivno, jer sam, kažem ti, ja postala majka, to je totalno drugi smisao života. Evo, tvoja majka imala osjećaj za tebe da ćeš postati pevačica, da li ti imaš osjećaj za svog sina? Boga mi, on će biti neko veliko čudo.
Nek je živi zdrav, šta god, ja ću mu biti najveća podrška, nemam uopšte percepciju da će biti doktor, naučnik, majstor, šta god, samo nek je živi zdrav. Ima tek 10 meseci, ali negde ako onako polako možeš da osluškuješ da li ima negde sluha za muziku, dok uči da priča zapravo, to se već negde čuje. Visoko C je on već u 2. mesecu manifestovao, tako da kažem ti, neki živi zdrav, meni je sasvim sve. Ako bi odlučio se bavi nekad muzikom, ima još mnogo vremena do tada, ali bi ga podržala i šta bi mu rekla kao najiskreniji savjet? Pa što da ne, zato što ja znam, pa oni imaju svi dara za muziku, ali jedini muzičar sam ja. Ja sam iz ekonomije otišla u muziku, a meni to onako nisu ni predlagali, niti su mi baš bili onako na početku podrška, ali morali su da se slože, jer ja sam htjela time da se bavim, ja sam želela, to je moja ljubav, ja sam rođena za to i ja nisam htjela da popuštam, iako tata nije bio za to, nego završi Sandra ekonomiju, ja sam završila, donela diplomu i rekla ja idem ovim putem gde sam stala, ali u suštini što ga ne bih podržala, pogotovo zato što je muško. Veruj mi, nama ženama je mnogo teže, baš je onako težak put i ako nemaš svoje dostojanstvo i svoj pravac i svoju reč, ništa od toga. Tako je, sa mnogim pevačima, pevačicama smo razgovarali, svi su se složili da je mnogo teže danas sa ženama u poslu. Mnogo, em što gledaju, da li sam dobra riba, da li imam višak celulita, višak kilograma, ne znam, s kim sam stala, progovorila, da li me ovaj pogledao, nije katastrofa, ali dobro, mislim, sve je to sastavni deo. Smetala to u karijeri sve do danas? Kada su negde takve komentari u pitanju, ti si negde uvek iskrena i direktna i kažeš jasno i glasno svoj stav. Ja sam jako transparentna bila sve vreme od samog početka i nekome se to sviđalo, nekome ne, ali to sam zapravo ja. I naravno mi je smetalo kad sam počinjala, kad sam bila mlađa, ali sve to, kako ti kažem, s godinama, sa iskustvom menjaš i u svojoj glavi i tako da uopšte mi sad više ne dotiče šta će ko da kaže, jer da sam o tome razmišljala, verovatno ne bih bila ovdje gde jesam. Kako si zadovoljna sada, negdje u kom smeru ide tvoja karijera, posle 2 godine si polako vratila na muzičku scenu, kako si zadovoljna sada, krenuli su polako nastupi? Ja sam prezadovoljna, uzela sam menadžering, uzela sam ljude koji mi rade i YouTube i TikTok i Instagram, svi rade svoj posao, moje je da budem majka, tamo gde treba da budem i u kući, što kažu, i domaćice i sve ostalo, a na sceni sam se vratila polako, izbacila eto ta 2 kavera moje majci i falsifikat da ga osvežim onako, da podsjetim ljude i imam još 13 kavera spremnih, imam još 4 nove pesme, tako da za 2 treba završim spot, imam sa nemačkim reperom duet, tako da, eto, nisam htjela sve da vam otkrivam, ali eto, pa lako da vam kažem. Ja sam upravo htjela da te pitam, kada si rekla sa nemačkim reperom duet, da li će to biti neka tako malo brža pesma? Da, to uopšte nije moj fazon da kažu, ali nešto novo će biti, on na nemačkom i ja na srpskom, tako da bit će to lep spoj da dočaramo našoj publici, tako da ja sam baš srećna i to sam snimila spot bukvalno 2 meseca posle porođaja, nego eto dok se poklope sve neke kockice da to polako izbacimo, dok se ja nisam vratila i posložila i svoj YouTube kanal i ostale stvari, nisam želela ništa da forsiram i da to sve preko neći, kod mene je sve išlo onako stepenik po stepenik i tako da zadovoljna sam, sve polako ide svojim tokom, nastupi se vraćaju, svake nedelje imam da radim i doziram zbog bebe. Kada možemo da očekujemo nove pesme? Pa evo, vrlo uskoro, veruj mi, bukvalno kontinuitet sam onako uhvatila na mesečnom nivou, ću izbacivati po nešto i bit ćete obavešteni o svemu, blago. Zanima me koliko ti je važan trending i koliko su ti važni pregledi na YouTube-u, da li ti je negde važno da negde pesma prođe mnogo bolje kod publike nego na društvenim mrežama i da bude slušana, evo, rekli bismo na TikToku danas, s obzirom na to da... Znaš kako, to je svima u suštini bitno, meni pregledi kao pregledi nisu, ali mogu ti reći da falsifikat, na primjer, 26 miliona, meni je to savršeno i sama je pesma našla svoj put, ja nisam ni 1 cent uložila u YouTube kanal, jer nisam imala tada, zaista nisam, jer to ljudi vole da laže i da prave famu od svega toga, ali ne znam zbog čega. Tako da svima je to bitno, ali u suštini meni je bitno da sam na terenu jaka, da me tamo slušaju, da znaju moje pesme, da me prepoznaju ljudi, što je najbitnija stvar. A to milionski pregledi, ne milionski, pola njih je, veruj mi, lažno, tako da ja se time zaista ne bavim. Sve, kažem ti, je našao svoj put onako kako je trebalo i ja sam baš srećna zbog toga. I vidi se negde da siješ. Sa kim se družiš sa estrade sada? Sa kim voliš da popiješ kafu? Ni sa kim. Ako hoćeš iskreno ti kažem, ni sa kim.
Ja imam iskreno svoj krug prijatelja od malih nogu, tako da ja moje prijatelje i porodicu ne menjam. Imam pravo da biram s kim ću popijem kafu i da ručam i sa svojim partnerom, tako da ostalo me ne interesuje, veruj mi, estrada super, ja sve njih poštujem, volim, cenim, za sve nas ima mesta pod ovim nebom i okej, eto. Ko ti je čestitao sada na kafe? Pa znaš kako, moji prijatelji su Magla Band, oni su to podelili, Miloš Mikeli, koji je tekstopisac, pa ima ih još dosta, Rajo Simonović, on mi je onako dobar prijatelj, bili smo zajedno u takmičenju i tako, ove ostale što znam, tu je sujeta dosta zastupljena, tako da nek su mi živi i zdravi, ja ih volim sve. Tako je. Da ti negde da pružiš ti podršku kolegama? Ja uvek. Evo, juče sam, na primjer, bila na jednoj emisiji, ja volim da snimim kolege i da im prosledim i njihov snimak i sve, ja uopšte nisam od tih, kažem ti, pogotovo i pevačice, ja sam neko ko voli da vidi dobro žensko i lepo obučeno i da dobro peva, tako da uopšte nemam problem da podelim, što kažu, i binu i mikrofon, jer svako od nas peva za sebe i svoje duše i svog glasa i meni je to skroz okej. Sad dajte malo da pričam sad i o estetskim korekcijama, zanima me isto, ništa nisi radila, prošli put smo pričale o tome. Kako gledaš na današnje estetske korekcije, intervencije, što sve više, da kažemo, prisutne na estradi, mnogi pevačice su se podvrgle tome, promenila negde lični opis. Moram da ti kažem da sam ti rekla prošli put da ću izvaditi silikon iz usna i to sam i uradila, tako da malo teže pričam jer sam u oporavku još uvek. Treba da prođe još 2 meseca da se to skroz slegne, tako da sam prezadovoljna što sam to uradila. To je jedina stvar koju sam ja na sebi uradila i tako sam sebe upropastila. Upropastila sam sebe pred 10 godina, tako da sad mi se vide moji zubi, znaš, tako da ne bih to preporučila stvarno nikom, nemam ništa protiv toga, opet ti kažem da je to u normali i u dozi normale, ljudi preteruju, kad se dohvate i dotaknu para, oni preteraju i sa jagodicama i sa, ne znam, mačim očima i ne znam nija čime, veruj mi, mene kvad tako lepo udesio, dobro je da nisam izbila zube i ostale stvari, ovdje mi je... A kako ne, veruj mi, znači tu mi je presečeni očni mišić i tako neke stvari, polomila sam i nos i sve, ali ja moj lični opis neću menjati sigurno. Je li bilo bolno kada si izvadila? Kako nije, veruj mi da boli i sad kad pričam, kunem ti se, ali dobro. Šta se kažeš zbog te intervencije? Ja se kajem, da, jako. Ne bih preporučila devojkama, prirodno je prirodno, tačka. Kaži mi, šta se još dešava u tvom životu, da li planiraš još nešto novo pored muzike? Posvećena si majka, porodica? Do sada ne, zato što pratim svaki korak Aleksejev iz dana u dan, posvetila sam se tome, uskoro pravim prvi rođendan svom detetu, tako da to su mi neke bitne stvari, da on prohoda, da propriča, ovo ostalo će vam polako, tako da je najbitnije... Liči na tebe? Isti ja, veruj mi, i isti moj otac, tako da on je povukao na majku. Ali kažem ti, neki živi zdrav, bit će još dece, tako da samo nek su živi zdravi. A karakterno da li je povukao na tebe? Ma isti, veruj mi, živac, isti ja, veruj mi, i kada onako počne da skiči preko dana, ja kažem, mama iskiči, ona kaže, nemoj tako da pričaš, visoko C, tako da isti ja, isti. I moram te pitati za Zlatu Petrović, koleginica, pevačica, znamo koliko je svi vole i poštuju na estradi, da li negde pružaš podršku, znamo da je sada peje u reality, njen sin? Ja uvijek pružam, Zlata je kralj jedan veliki od žene, tako da ona je meni baš onako kralj, što kažu muški, žena je stvarno za pohvalu i njena karijera, tako da ovo što da ne, pružam karijeru dobro, mali je se malo pogubio, ali vratit će se na fabrička podešavanja kad ga majka... Evo i ti si majka sada, pa neke kako bi savjetovala? Pa znaš šta, reality je posebna jedna vrsta, tamo moraš baš onako da budeš snađen, ali u suštini budu svi nesnađeni. Ja sam prva bila nesnađena, ja moram to da ti kažem, tako da ljudi izgube percepciju da su kamere oko njih, počnu da se nenormalno ponašaju, pritom izgube sve o tome da neko napolju se jako brine o njima i da ih je neko stvorio, napravio je, odhranio, izgurao u životu da bi on to sve srušio za jedan dan. Moraju isto ljudi da razumeju da je taj zatvoreni prostor jako guši i da se manifestuje baš onako da ti kreneš da u glavi praviš takve filmove, ne znaš da li ti je ko živ napolju, šta se dešava, uopšte nemaš percepciju o životu u spoljnom.
Tako da ja razumem donekle, on je malo se pogubio, mlad je dečko, vratit će se sve to normalno, pritom on je muškarac, njemu se sve prašta. Tako da nemoj mnogo da mu zlata zamera, ispeglaće on to sve najlepše. To je reality samo. Hvala ti mnogo.